34 dana otvorit će se olimpijske igre u Tokiju, to je jako blizu. Sad je ovaj period, se izbračuju sportisti ovi koji idu u Tokio i to njima svakako puno znači. Isto tako mislim da jako puno znači i ovoj mladosti koja je danas bila i osnovnim srednjim školama i sportskim radnicima i gradskoj upravi koja ovo organizuje. Ali to je jedan lep događaj za njih i jako žao što se ovo vreme ovako malo spustilo ovako, pošto kaže ipak su to dečica. Ali što kažu, mi sportisti smo navikli na ovakve vremenske uslove, tako da nama ovo ne predstavlja neki problem. Za decu ovo treba da ostane jedna divna uspomena i da danas, sutra neko od te dece, što kažu, izabere neki pravi sport, ako već nisu u nekim klubovima, i da se bavi. Ja mogu da vam kažem da sam se dosta kasno počeo da se bavim sportom, inače moje poreklo je odavde iz Pirota, iz Perilovca. Moji roditelji su ovde rođeni, imam ovde kuću, ja sam ovde praktično svaki dva meseca, po jedno 10 dana ovde, obilazim ovu, poznajem Pirot kao svoj drugi grad, Novi Sad je naravno tamo gde sam rođen. Pirot je ostao u mojim srcima, u mom srcu i jednostavno dobar deo medalja, što kažu, potiče iz ovog kraja. Ja se sećam, kad sam se vratio ovde, dao sam 10, inače bio sam učesnik 3 olimpijskih igara, 76. u Montrealu, bavio sam se veslanje, osvojio sam 9. mesto na takmičenju olimpijskih igra u Montrealu. 80. godine smo osvojili, kolega Stanulov i ja, u disciplini dugačku srebrnu medalju, a 84. u Moskvi smo osvojili bronzanu medalju. Sećam se jednih od ovih olimpijskih igara kad smo osvojili medalje, bio sam ovde sa porodicom, sa svojom decom, i onda je moj brat rekao, je neko vaše kolegi, tu je jedan olimpijac, naš Piroćanac, i onda je u listu Sloboda izašla jedna reportaža, jedna divna reportaža, što kažu, bilo mi je jako drago i jako sam ponosan uopšte na Pirot, odakle su mi koreni. Tako da se nadam da će i od ove dece neko naći neki svoj sport, ove srednjoškolci, oni će vjerovatno otići u neki drugi grad da studiraju. Ako su se još bavili nekim sportom, onda što kažu, bit će lakše da se tamo uključe, jer putem sporta daje se jedna velika mogućnost, što kažu, da i napreduju kasnije u životu i da lakše završe fakultete, ali imaju jedne velike discipline sportskog života, tako da jako to znači.